Piroćanci piju dobru i kvalitetnu vodu. Da to tako bude i ostane, znači i fabrika vode na lokaciji crpne stanice Berilovac. Ona funkcioniše uz automatizovani SCADA sistem praćenja i kontrole vode u sistemu vodovoda. Sa ove crpne stanice se 132 litara u sekundi upumpava u vodosnabdevanje grada. Ovde, kao što ste mogli i vi da vidite, postoje 4 filtra za otklanjanje svake nečistoće iole, one u bukvalno mikročesticama, tako da građani Pirota piju zdravu, kvalitetnu vodu i vodovod Pirot je jedan od najboljih u Srbiji. Pored toga, nastavlja se osavremenjavanje vodosnabdevanja. Sugrađani nas i znaju, pogotovo oni koji žive u Tijabari, da smo imali ranije mnogo problema kada je u pitanju putnoća vode. Eto, vidite, to se sada ne dešava. Dešava se na Krupcu, ali ova fabrika vode, ja bi je sad tako zvao, apsolutno uspeva da otkloni sve probleme koje smo do sad imali. Znači, ono što smo hteli, postigli smo, a to je da u svakom trenutku grad Pirot ima dovoljno kvalitetne vode. Fabrici vode, u koju je uloženo 1,7 miliona evra kroz program KfV-a, već za mesec dana će pomagati i energija sunca. Profunkcionisaće solarna elektrana snage 150 kW koju su finansirali grad i Ministarstvo energetike. Očekujemo da, pošto ove pumpe troše dosta električne energije, da imamo uštedu od najmanje 30%, što će nam omogućiti naravno da taj novac uložimo u neke druge investicije, u neke druge poslove. Vrednost ovog posla je negde, odnosno reći ću tačnu cifru na tenderu, 16 miliona 770 hiljade dinara. I već koliko sutra ćemo krenuti sa izradom projekta za Kavak. Da, i na crpnoj stanici Kavak, ali i na drugim mestima gde imamo veću potrošnju struje, takođe instaliramo solarne elektrane, jer svaka ušteda, umesto da plaćamo struju, ide u osavremenjavanje sistema. Ako je u pitanju vodovod, u osavremenjavanje vodovoda, ako je u pitanju komunalac za njih, ako je u pitanju sportski centar, a i to nam nameravamo za ulaganje u sport. Dakle, to nam je neka tendencija koju ćemo nastaviti i narednih godina. I na krovovima škola, multifunkcionalnog centra i doma kulture i drugih. Za neke objekte grad već ima energetske pasoše, uz svaki je neophodna i projektna dokumentacija. Grad stalno prati javne pozive za subvencije lokalnim samoupravama i u ovoj oblasti.